Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u jutarnji program na našoj Balkan televiziji, emisija uz jutarnju kafu. Eto, ja se nadam da je vaša jutarnja kafa na stolu kao i ova moja i da ste spremni da u narednih dva sata čujete nešto pre svega korisno, jer smo tu da vas dobro informišemo, ali i da vas zabavimo na neki način. 10. april 2018. godine, maksimalna dnevna temperatura danas u Beogradu biće 23 stepena. To su onako osnovne informacije koje su vam potrebne kako biste započeli dan. A što se tiče još korisnih informacija, čućemo od moje prve gošće za ovo jutro. U pitanju je glumica Vesna Paštrović. Vesna, dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro. Kako si? Odlično. Kad sam kod tebe, uvek sam dobro. Da, dugo se nismo vidjeli. Uglavnom smo se viđali u emisiji za Beograd. Tako je. Ali smo se sada nekako malo prebacili u ovu emisiju, ovaj jutarnji termin. Jel ti odgovara? Generalno, jesi li ranoranilac? Jesam. Jesam. Trening, proba, predstava uveče, tako da treba ranije ustati, da. Da, ja moram da napomenem da smo se dogovarale dugo za ovo gostovanje, obzirom na to da imaš mnogo obaveza, ali kako ih i ne bi imala, pošto je premijera za svega 6 dana, je li tako? Tako je, tako je. Premijera naše predstave Žensko srce u šinjelu u produkciji naše trupe, koju činimo Nina Grahovac, Jovana Petronijević i ja, trupa Biti ili ne biti, izbacuje svoju prvu predstavu koja se zove Žensko srce u šinjelu, po tekstu Mihajla Vitezovića i u režiji Mirjane Kranović. Šta mogu gledalci da očekuju? Šta je to što će biti onako najinteresantnije u čitavom ovom projektu? Ovako, mi smo ovu predstavu počela da radimo u cilju da obeležimo završnicu jubileja Prvog svetskog rata i odlučile smo da radimo predstavu o nekim, da kažem, heroinama tog rata i o ženskom licu Prvog svetskog rata. Svaka je izabrala svoju omiljenu heroinu, tako je to počelo. Tako da u predstavi govorimo o Milunki Savić, Nadeždi Petrović i Flori Senc, tri žene koje su posvetile svoje živote odbrani naše zemlje. A paralelno u predstavi se dešava i to da tri glumice zapravo onako imaju razne dileme, da li sad to ima smisla, da li će to neko da gleda, kako će to da izgleda. I sad ne bih dalje da prepričavam. To je otprilike to. Znači, postoji jedan savremeni deo koji je prilično dinamičan, svašta se tu nešto dešava. Ljudi mogu da vide i kako se stvara jedna predstava. Tako da je ova naša predstava negde i edukativnog karaktera. I posvetili smo je naročito srednjoškolcima, višim razredima osnovne škole i možda nekim studentima fakulteta. Naravno, svi mogu da dođu na našu predstavu, ali mi smo negde želeli da pokažemo nekoj deci današnjoj da je moguće uraditi nešto u našoj zemlji. Postoji li ta bojazan pre početka realizacije svake predstave, ko će to da gleda? Evo, to si malo čas i pomenula. Tri glumice u predstavi se boje da li će i ko će to da gleda. Ja se ne bojim. Ja volim da govorim o svojoj zemlji i negde se trudim da što više u svojoj karijeri istaknem neke znamenite ličnosti baš iz naše zemlje, jer ja sam potekla odavde i prosto mislim da negde je i lepo da se setimo nekih svojih predaka i da će nam biti onda lakše da idemo kroz život danas. Da, tamo to htjela da kažem, obično kad smo se viđale, upravo je to bila tema našeg razgovora. Nisi mnogo odstupala pa da smo pričale. Pričale smo o raznim predstavama, ali srž je zapravo bila uvek ista. Tačnije slično. Jeste, ja sam patriota, ja to ne krijem. Ja volim jako svoju zemlju i eto, zato sam izabrala ovu heroinu Nadeždu Petrović, koja je zaista, zaista bila veliki patriota i zaista ogroman ponos naše zemlje. Mislim da današnja deca, pošto smo uradili to na dosta onako prijemčiv način,
će zaista moći da vide koliko je to bila velika žena i da te istorijske ličnosti nisu, što bi se u žargonu reklo, daveži. Dosadno, da. Da, uopšte nisu neke dosadne ličnosti, nego naprotiv, to su ove tri žene su zaista fantastične, neverovatne. U današnje vreme prosto je, čini se nemoguće to što su one radile. To je zaista onako antička veličina. Da, evo kada govorimo o Nadeždi Petrović, ako sam dobro razumela, ti si birala da ćeš uzeti njen lik, jel tako? Da ćeš glumiti njega? Ja sam tako rekla Mihajlovi Tezoviću kada je pisao, ja sam rekla da ja bih voljela da budem Nadežda Petrović. Gde si, koji deo njenog života, segment, karakterna osobina te najviše iznenadila? Iznenadila? Kada si proučavala da njen lik? Pa znaš šta, možda nije osobina sad, nego naprosto kako je neko koji je mogao da ima prilično udoban život. Znači, njoj nije ništa falilo, ona je i putovala, slikala, ona je zaista obožavala tu svoju umetnost i zaista je živjela za tu svoju umetnost i neko ko je imao tako udoban, plodan život, da kažem, neko ko je na kraju krajeva toliko slika ostavio iza sebe, zašto bi taj neko otišao u rat? Mislim, ja nju razumem. Razumem jer je ogromno, ogromno to patriotsko osjećanje provejava kroz čitavu njenu umetnost i život, kroz pisma koje sam čitala, koje piše prijateljima, roditeljima, porodici, ali ipak u današnje vreme, evo, razmisli ti. Znači, imaš neki svoj onako prilično komforan život i onda kažeš ne, ja sada idem na ratište. Znači, ne idem ja sad negde pa da pomažem, nego naprotiv, ona je išla u sanitet. Na kraju krajeva ona je i umrla tamo u Valjevskoj bolnici. Prosto umrla je od tifusa, znači uopšte se nije štedela. Ona je bila tu svakoga dana i pomagala koliko god je mogla. Imamo li mi danas svesna heroine ovoga vremena? Neko ko bi podsjetio na, recimo, Nadeždu Petrović ili baš... Da. Da? Da. Ja mislim da imamo. Ja sad ne bih mogla u ove rane jutarnje časove da izvučem primer, ali mislim da ljudi kada se stave u određene situacije prosto, eto, tako reaguju. Ima ljudi koji imaju u sebi tu veličinu. Jel se dobro zabavljate na samim probama ili su to onako striktno probe, tekst i sve ostalo što uz to ide, ili postoji tu neki međuprostor koji možete da iskoristite za dobru zabavu? Evo ovako, Mirjana Karanović je inače moja profesorka glume bila. Na to sam posebno ponosna. Također, Jovana Petronijević i Nina Grahovac su također studirale kod Mirjane Karanović. Znači, mi smo onako dosta jedna familijarna atmosfera, što bi se reklo, pošto se mi dobro poznajemo. Osim toga, mi se družimo. Tako da, lepa je atmosfera. Mirjana Karanović to vrlo, vrlo sigurno vodi, tačno zna šta hoće. Tako da, mislim da će gledalci da vide jednu dobru, poštenu predstavu. Eto, tako je, volim da kažem, kad je jedan onako vredno urađen posao, jedna poštena predstava. Ako se ne varam, sad pomenula si Mirjanu Karanović koja je bila tvoja profesorka, 14. maja će jedan mini jubilej od trenutka kada si diplomirala, tako 2003. godine. Sad kada vratiš vreme i onako, pa čak ni ne na taj dan kada si diplomirala, nego kada je bila ta audicija ili tačnije prijemni ispit, kakav ti osjećaj? Kako pamtiš taj dan, recimo? Budi se Vesna i kaže, e, sada idem, šanse su takve i takve. Obično kada govorimo o glumi, znam da svi tu, sad koliko je istina, koliko nije, ja se nadam da nije, ali svi uglavnom kažu, pa dobro, tu troje prolazi preko veze, a ovi ostali idu na talenat, znam da se malo ljudi prima. Na koji način se sećaš uopšte tog dana? Sada mi je lepo. Sada mi je lepo kad se sećam. Mada je to bilo sa dosta poteškoća. Moji roditelji baš i nisu bili presrećni što ja hoću da studiram glumu. Tako da, eto, to je bilo malo onako i rasprava u porodici. Šta su želeli da budeš? Nisu oni imali ništa određeno sad kao Vesna, budi to i to. Ali nemoj biti glumica. Da, oni nisu želeli da budem glumica zato što to jeste prilično nesiguran život. Oni su prosto, eto, hteli možda da se ja osjećam malo sigurnije. Ja ih potpuno razumem, evo sad kao roditelj. Ni ja ne bih baš voljela da moja kćer bude tako
prosto od danas do sutra da razmišlja da li će imati posla, da li neće. Ali opet, ja i dalje verujem da ovo, mislim da je ovo najlepši posao na svetu. Ne, nema šta tu da prođe. Mi smo osnovale trupu i prosto, eto, idemo dalje. Ne mora na kraju krajeva niko da nas zove. Mi ćemo nešto da radimo i nadamo se da će to publika da ceni. Ja mislim da će se publici naša predstava veoma dopasti. A eto sad da se vratim ja u taj film kada je bio prijemni ispit. Prvo, da kažem što se tiče Mirjane Karanović i to kao ljudi primaju preko veze, znači to uopšte ne može da se poveže sa imenom Mirjane Karanović. Ona je naprosto žena toliko svoja da nikada nisam ni pomišljala kada sam išla na prijemni da je tako nešto moguće i naravno kada smo mi primljeni, prosto eto to se i pokazalo kao takvo. Dosta glumaca sa moje klase i dalje radi i dalje ostalo u poslu, tako da je Mirjana Karanović imala vrlo dobar osjećaj. E sad, ne znam, ja sam tada imala baš onako ogromno samopouzdanje, tako da sam ja došla kod Mirjane Karanović da ona mene primi. Jer meni se ona veoma dopadala i danas mi se prosto dopada njena karijera, kako je ona vodi, kako pristupa ulozi. To je onako ona jedna velika, velika glumica zaista, kojoj se ja svakoga dana divim. Ja kad čujem na probama njene indikacije, pomislim, Bože, blago meni. Dobro, možemo da se setimo, to sam te pitala, tog dana kada si otišla na prijemni ispit. Znaš li šta si spremala? Znaš li sada tekst svega toga što si tamo prezentovala ili ne? Da. Da? Da, sećam se. Sećam se. Nije prošlo mnogo godina, sad nas gledalci ne shvate pogrešno. Pa dobro, nije prošlo ni malo. Sećam se, ne sećam se baš svega, ono svakog minuta kada sam ušla tamo, ali sećam se da sam ušla i onako pomislila sam, to je Mirjana Karanović. Tako je blizu i ja je gledam. Wow! I ništa, onda sam nekako, možda je to sve bilo malo i podignuto, malo možda preterano to kako sam ja glumila. Jer ja sam silno želala njoj da se dokažem, da ona kaže wow, to je ta Vesna Paštrović. Danserijski talenat, je li to? Ne, ja sam htjela da ona mene primi i onda sam mislila da to ja nju malo sad zadivim, pa će ona mene da primi. I onda, kažem ti, sve je bilo to malo možda preemotivno, pre onako podignuto na jedan viši stupanj. Ali eto, Mirjana Karanović je to sve razumela, hvala Bogu, i primila me. Da. Jel imaš neki savjet, možda nekako kliše pitanje, ali je važno za sve mlade ljude? Jel obično tu treća godina srednje škole, pa oni koji su talentovani za besedništvo, recimo kao što si i ti dokazano talentovan, obzirom da si osvojila tako jednu prvu nagradu na državnom takmičenju, uglavnom se odlučuju pa gluma im padne često na pamet. Imaš li neki savjet za sve te mlade ljude koji se pripremaju pa hoće, neće, pa konkurišu na više fakulteta, pa ako ne prođe gluma, proći će nešto drugo, pa će naredne godine i tako dalje? Da. Ja ne volim da delim savjete. Prosto, ja sam sledila, ajde da kažemo, sad možda malo patetično zvuči, ja sam sledila svoje srce, svoj instinkt na kraju krajeva. Ja sam mnogo volela pozorište, mnogo. Od svoje 9. godine sam u pozorištu, u Somborskom, radila sam tamo, igrala sam i u profesionalnim predstavama, išla sam i u dramski studio, išla sam u osnovnoj školi isto u dramsku sekciju i ja negde, koliko se sećam, u svoje 3. godini ja sam izjavila da hoću da budem glumica. Da, to je taj negde period, je li tako? Ja tada baš nisam imala ideju. Ja sam mislila otprilike da je to nešto kao neki cirkus, recimo. Pa sad mi tu nešto žongliramo, pa smo na trapezu i tako dalje. U svakom slučaju, verovala sam da je to nešto zabavno. To jeste nešto zabavno. To je vrlo, gluma je vrlo, vrlo zabavna, ali ponekada ume da bude vrlo teška. E sad, mladi ljudi koji žele da upišu glumu, moj savjet je, pošto je ovo doba interneta, doba koja je vrlo onako brzo prolazi vreme, moj savjet je da malo stanu, da posmatraju,
da osluškuju sebe, da gledaju druge ljude, jer će im to kasnije mnogo, mnogo pomoći u karijeri. Takođe, da čitaju. Znači, ako želite da upišete glumu, prosto vidjet ćete, gluma je konstantno učenje. Konstantno, ne samo čitanje, razmišljanje, analiziranje. Ako ne želite da se bavite učenjem čitavog života, ako nekad želite malo da sednete i odmorite, nemojte da upisujete glumu. Eto, to je moj savjet. Ja i dan danas učim. Svakoga dana, čak i kada naučim tekst na pamet i kada to sve ide sa tekstom glatko, ja se uvek pitam, aha, kako bih ja sad mogla, kakav je moj odnos prema ovome što govorim, prema ljudima koji su sa mnom tu u komadu. Prosto, čak i kada već igram predstavu i kada igram godinama, ja i dalje analiziram i pitam se. I mislim da je to negde ključ da to što ti radiš bude stalno novo i živo. Ako vam se to ne radi, nemojte. Nemojte, da. E sad mene zanima, pošto često se tako nagađa u kakvim su privatnim odnosima glumci pre nego što izađu na scenu ili generalno, obzirom na to da ne birate uvek svi, ali tako, vaše kolege, nego često se desi da se prosto sastanete na toj nekoj probi, pa tako i nastane čitav komad. Jel postoji, jel to važno zapravo, taj neki privatan odnos koji imaš sa nekim? Iskreno... Jel se desilo nekada ne razgovaraš sa nekima, treba da igrate, recimo, dobre prijatelje, kao što je bilo, recimo, u kamionđijama, eto. Desilo mi se, ne, hoću da ti kažem, hoću, zašto da ne, ja nemam šta da krijem. Desilo mi se da nisam u dobrim odnosima sa nekim, a da treba da budem s njim na sceni. Međutim, moja profesorka je mene od prvog dana učila da kada uđemo u pozorište, svoj privatni život ostavimo tamo na vratima i da budemo profesionalci. Ona je to nama spominjala često, baš često. I mi smo to prihvatili. Tako da meni nije problem. Svakako je lepše kada si sa nekim u dobrim odnosima i ja se zaista trudim da budem u dobrim odnosima sa mojim kolegama. U stvari, ja ne samo da se trudim, ja zaista volim kolege sa kojima igram na sceni. Ja trenutno, evo da kažem, zaista od svih predstava koje igram, a igram dosta predstava, nisam ni sa kim u lošim odnosima, zato što se ja radujem kada ulazim u pozorište, radujem se što ćemo mi da stvaramo, radujem se što smo mi privilegovani, jer mi radimo nešto lepo i nešto plemenito i nešto što ne može svako. Ja ne kažem, za svaki posao je neko predodređen i evo, tvoj posao isto ne može svako da radi. Ali također, eto, ni naš posao ne može. Ja mislim da mi to treba da cenimo. Tako da ja kada dođem, stvarno mislim da i trudim se onako da širim jednu radost, jednu pozitivnu energiju, jer jeste danas teško vreme sa mnogo manje novca za kulturu, ali to ne znači da mi sad treba da gunđamo, jer predstave u kojima ja igram, na veliku moju sreću, imaju dosta publike. Ja sam zaista zahvalna tim ljudima koji dođu i baš me obraduje kada me neko sačeka posle predstave i kada mogu da podelim i lepu energiju sa njim i da čujem neko mišljenje, možda i neku kritiku, što da ne. Meni je to lepo. Tako da, mislim, kažem ti, dešavalo mi se, nije da sad ne bude nesporazuma. Prosto, umetnici kada se raspravljaju, oni to uvek nekako vrlo emotivno doživljavaju. Mi smo zaista emotivna bića. I onda se desi da si možda i ljut na nekoga, ali kolege s kojima sam ja do sada radila, stajala na sceni ili snimala, su zaista bili veliki profesionalci. Tako da se nikada to nije osetilo. Nismo se mi raspravljali na sceni, mislim, to bi onako zaista bilo ružno. Mnogo je, najviše pozorišnih uloga, ako se ne varam, pa onda je tu su i serije i filmovi, ali ono čemu nikada nismo pričali je sinhronizacija. To je moja velika ljubav. Jel da? Mnogi glumci, u stvari nema ih mnogo, ali oni koji to radi, sa kojima sam pričala, obično tako reaguju na sinhronizaciju. Svi prosto vole to. Jel sad za to moraš da budeš predodređen ili samim tim što si glumac podrazumeva se nekako da ti je to blisko?
sinhronizacija? Kako pitanje? Simpatično. Ovako, moje iskustvo, pošto ja skoro svaki dan idem, ulazim u studio i sinhronizujem crtane filmove, je da pre svega treba da imaš dobru tehniku glasa, odnosno da ti glas onako bude dobro postavljen i izdržljiv. Jer ako to radiš svaki dan, prosto trošiš se, jel? E sad, ja sam od uvek obožavala da gledam crtane filmove, još kad sam bila ono dete, i imitirala sam tako sve što sam mogla. Sećam se onih starih sinhronizacija Duška Dogoška, Popaja. Ja sam bila fascinirana, stvarno. Stvarno, i to u tadašnje vreme, to je mnogo bilo teže da se radi nego sada. Sad možeš da staneš, da vratiš kad nisi zadovoljan i tako dalje. Oni to tada nisu mogli, nego se sve snimalo onako u jednom dahu. Tako da, zaista svaka im čast. To je onda bilo mnogo, mnogo... Tek sada vidiš tako koliko im je bilo teško. Pa mnogo im je bilo teže nego nama. E, sad oni su imali probe, za razliku od nas. Mi dođemo pa to radimo u tom momentu i dobro, možemo da vratimo, naravno ako nam se ne dopada ili ako tonac vidi da je neka greška. Eto, ne znam, prosto jeste izdržljiv glas, ali negde u momentu da uhvatiš emociju, da pogodiš karakter, eto. Tako, možda to bi rekla da je potrebno za sinhronizaciju. Jel postoji neki omiljeni lik koji si prevela, da tako kažem, kome si podarila glas, a eto mi ni ne znamo, gledamo neki crtani film, a ni ne znamo da iza toga stoji Vesna? Pa, ajde da izaberem. Ja inače sam voljela da gledam Sunđer Boba. Dobro. I sad sam postala biserka. Stvarno? Kit u Sunđer Bobu, da. Tako da to sam bila veoma ponosna. Ali osim toga, zaista evo kod Nikole Bulatovića u studiju Blue House mi radimo predivne crtane filmove. Ne znam ni sama šta bih mogla da istaknem. Ja mislim da je divno sad da deca gledaju Salvetića, jer on tako na jedan fin način pokaže deci kako može da se reši problem. Eto, taj crtani mi se recimo baš dopada. Ima od tih mlađih, recimo Hej Dagi, tu glumim neku malu hobotnicu i to je preslatko, zaista onako da je... Ti od kita do hobotnice. Dobro, ja mislim da je negde lakše deci da razume u tom uzrastu, kad su tako mali, da im se nešto plasira preko životinja. Tako da i zanimljivije im je možda. I onda te životinje tako su malo i ta hobotnica je ljubičasta, pa onda to verovatno onako devojčicama, a, baš je lijepo. Dobro, sve to ima svoje, naravno. Znači, koliko je teško biti, uslovno rečeno, naravno, hobotnica, a onda otići na snimanje Razbojnik Banata i biti nešto sasvim drugačije. Naravno, to je tvoj posao. Sad kad bi mene neko pitao koliko je teško pričati sa glumicom i političarem, nije isto. Ali je teško to prešaltavanje, eto, da se tako izrazi? Ja mislim da je samo teško to što u toku dana čovjek prosto mora da ode na više poslova, da tako kažem, i onda se možda nekad malo i umoriš, ali verujem, Tamara, ja se toliko radujem što imam posla. Taj naš film koji radimo, evo već jasno imam treću godinu za redom, Razbojnici Banata, to je sastavljeno od 4 priče, o različitim razbojnicima koji su zaista postojali. Ja mislim da sam ja to jednom i pomenula kod tebe u emisiji. Jeste, pričali smo. Da, evo, ja mislim da će ove godine da bude poslednja klapa tog filma. Negde onako cela ekipa i kaže da, konačno, vidjet ćemo šta smo mi to uradili. A s druge strane, verujem da će meni da bude žao jer mi smo tako se sprijateljili, postali jedna ogromna porodica. Mi se sada i van snimanja, evo trenutno je period kad ne snimamo, negde ćemo početi sredinom maja da završimo tu još jednu priču, ali ja se i dalje čujem čim je neki praznik, čim je nekom rođendan, tu smo, čestitamo jedni drugima, držimo se, čak i ako je neki casting, glumci javljaju jedni drugima, zaista smo postali familija. Mislim da je najzaslužniji za to maestro Ivan Rakidžić koji je negde izabrao nas, jel, prosto, kao ekipu, ali on je, ne znam kako je on birao, on je birao i dobre glumce, ali izgleda on se trudio da to budu i dobri ljudi. I onda prosto, divno je,
divno je, snimamo na nekim prelepim lokacijama. U Banatu, pretpostavljam, ili ne? Da. Ali tako često posle kadra možeš da čuješ i aplauz i često pre kadra te kolega i ohrabri, naročito kad onako mene vide moja klasična pozicija, kako sad ja ovu scenu da rešim. Kao, evo je Vesna, opet razmišlja. Tako da, zaista nam je predivno. Nadam se da ćemo još raditi još neki tako projekat zajednički sa gospodinom Ivanom Rakičićem, jer zaista on je, ja ga zovem maestro. Da, sada si pomenula da ti je teško da se nekako rastaneš od tih ljudi sa kojima si uradila jedan uspešan projekat. A da li ti je nekada teško da se rastaneš od nekog lika? Jer prosto, ne znam, polazim od sebe, vezujem se i za stvari, i za ljude i tako dalje. I onda negde razmišljam da sam glumica, bilo bi mi žao, eto, da izgovoriš poslednju rečenicu i kažeš ovaj lik sada predajem publici. To više nisam ja. Jesi li razmišljala ikada u tom pravcu? Meni je više žao kad se neka predstava skine sa repertoara. A ovako, kada smo mi na probama i kada stvaramo, lepo je, a onda kada je premijera, onda je to... Još lepše. To je uzbuđenje, to je divno. Ja sam jedna od glumica koja voli premijere. Ja jedva čekam. Tako da evo, jedva čekam i ovu sad. Ovo je 16. april. Da, jedva čekam. Ja prosto ne mogu da izdržim. Jednom je moj kolega Lepomir Ivković rekao, pogledaj je, kao ždrebica, znači sad čeka da počne trku. I onda... volim, prosto volim i to kada sam pred publikom, volim i kada, ono, i 100 puta kada igramo, opet volim kad vidim neku i reakciju. Ne, ja baš volim da delim. Nije mi žao. Eto, žao mi je samo kad se predstava skine s repertoara, ali zaista ja u karijeri, ovo je sad vrlo neobično, nema mnogo predstava koje su skinute s repertoara. I dobro je da je tako. Evo, Cigani lete u nebo i dan danas. Ja sam s tom predstavom došla u pozorište na Terazijama i dan danas igramo, dan danas je puna. I igraće se. Igraće se, tako je. Možda će i neki novi klinci da igraju tu predstavu posle nas. Mi i dalje to igramo kao na premijeri, uz... ono, više od 100% truda, celoj ekipi, zaista, evo, da izuzmem sebe, ljudi, svaka vam čast. Lepo je to reći, onako, kolegama. Jeste. Ovako. Jel gažete da jedni drugima kad se sretnete, nakon izvedbe, kad se sve završi, gledalci, publika ode i vi ostanete, onako, sami preslačite se, kako mi to gledamo u filmovima, skidate šminku. Da. Jel čestitate jedni drugima? A ovo je bilo baš sada, danas je bilo mnogo dobro. Da. Da, baš dobro. Kada je neka dobra scena, ja kažem, ali si odigrao ili ali si odigrala, svaka ti čast. I opet, kada nešto zasmeta, ja volim da kažem. I volim da meni kažu, jer zaista ne bih voljela da to ponovo uradim, ako to nekom nešto remeti, ili ako je bilo slučajno, onda volim da kažem izvini, pošto zaista ne želim da imam neke neraščićene odnose, mislim da to nije dobro. I nije mi teško da se izvinim. To je lepa osobina. Reći izvini. To nije samo osobina, to se uči. Nije meni u početku bilo ovako lako da o tome pričam, ali sam tokom svoje karijere shvatila da je to potrebno i na kraju krajeva, ako nije potrebno, dobro je. Dobro je, zašto bi se neko osjećao loše? Mi smo tu, ne radimo za neki ogroman novac, ne očekujemo u pozorištu ne znam kakvu slavu. Mi smo tu da podelimo nešto s ljudima, da prikažemo ljudima nečiji život. Evo, ja se sad bavim životima znamenitih Srpkinja i prosto to gledam da onako što više približim ljudima, naročito nekoj deci, da bi mogli da shvate da su te žene živele baš ovde i da je ovde moguće stvarati i biti velik na kraju krajeva. Da ne moraš da odeš negde napolje, da ne moraš da budeš nesrećan sad zato što nemaš, ne znam ti ni ja šta. Prosto, eto, ova Nadežda Petrović u ratu. Nekad nije imala ni zavoj, a opet je pomagala ranjenicima, cepala je svoju bolničku uniformu.
Tako da, gde je dobra volja, tu se svašta može. Tako da, zašto bismo mi sad nešto činili jednim drugima, nešto loše, da se loše osjećamo, kad mi to radimo, eto, da bi svet bio lepši. To je taj edukativni deo o kom si govorila. Mi rekao smo i 16. april i premijera i žensko srce u Šinjelu, ne rekao smo ni u koliko sati, a nigde. Evo ovako. Ovo je zvanična najava. Da, zvanična najava. Centar za kulturu, Vlada Divljan, 16. april, u 20 časova, čekamo vas Nina Grahovac, Jovana Petronijević i ja na sceni. Igramo za vas žensko srce u Šinjelu. Kratko, jasno i pozivamo naravno sve da dođu. E sad, naravno, ovo nije kraj našeg razgovora, ali eto, da završimo sa segmentom o ovoj predstavi. Volela bih da se osvrnemo na kickbox. Pročitala sam negdje da ti je to negdje tvoja specijalna veština, a uskoro će jedna predstava na tu temu, ako se ne varam. Tako je. E sad, Vesna, izvini, nemoj da se ljutiš. Ne deluješ mi kao neko ko je talentovan za kickbox. Još po najmanje se bacam negdje skijanje na vodi, a onda s druge strane balet, folklor i... Da, da, ja i skijem i na snegu, skijem i na vodi. Skijanje je moja ogromna ljubav. Baš volim da skijem. A kickbox, evo ga. Sa skijanjem mogu da te povežem, energična si žena i tako dalje. Mogu da te zamislim. Ali kickbox uz jednu damu nekako na izgled možda ne ide. Ja mislim da je kickbox jedna plemenita veština. To prvo, a sad evo moja istorija. Istorija moje ljubavi prema kickboksu sledi. Dakle, jednom davno trebalo je da snimam jedan film i u tom filmu trebalo je da igram glavnu ulogu. Glavna junakinja je kickbokserka bila. Nažalost, mi taj film nikada nismo snimili, ali ja sam intenzivno 3,5 godine trenirala kickboks. To su bili treninzi i po 2 puta dnevno. Zarad te uloge, jel? Zarad te uloge, da. Jer ja zaista kada radim neku ulogu, trudim se onako da je uradim do kraja. Mislim da je kickboks, boks, bilo koji sport da sad prikažeš na filmu ili u pozorištu, ali bilo gde, prosto treba da znaš što da radiš. Mislim da negde, počeš od garda i sve, to se vidi da li si radio nekad ili nisi, mislim, da li je fake. Tako da ja nisam želela da budem neki lažnjak i onda sam se baš to posvetila, kao što se na kraju krajeva posvetim i svemu u svom životu. I trenirala sam, kažem ti, 2 puta dnevno. E onda je, nažalost, nisu financije dozvolile da se taj film uradi, to je propalo, ali ljubav prema kickboksu je ostala. E onda sam ja nedavno kontaktirala mog dragog kolegu Jakova Jeftovića, koji također trenira kickboks i koji je mnogo dobar u tome. Čak on i predaje, on je profesor scenskih borbi. I rekla sam, da Jakove, da nešto uradimo dok smo mladi. Da popularišemo malo i taj sport. Jer zaista ja ne mislim da je kickboks neka agresivna veština. Nego naprotiv, ja mislim da nikada nisam bila dobra kada je iz mene provejavala nekakva agresija. Kickboks treba da, koji sve u životu, da radiš pametno. I da negde razmišljaš možda i potezu napred. Ukoliko nekad to nije moguće, naravno. Ali negde da što više očuvaš u sebi staloženost i prisebnost. I onda je meni Jakov predložio da uradimo predstavu o našoj svetskoj prvakinji u kickboksu, Novosađanki Saški Krstić. I otprilike kada sam ja čula kakav je život Saške Krstić, ja sam rekla, wow! Moderna heroina. To je odgovor na ono pitanje s početka. Evo sam se nametnuo. Da. Moderna heroina, neko ko je bukvalno od nule, od nekoga ko možda i nije imao toliku šansu u sportu, postigao nestvarno velike rezultate i dalje se trudi. I neko, evo baš to, neko ko u kickboksu vrlo onako razmišlja. Radi to pametno.
Tako da zaista smo srećni što imamo Sašku Krstić. Mislim da opet, ja kažem, neki sad klinci, neka deca, ja uvek mislim da su deca budućnost i zato negde najviše se trudim da mi to bude, da aj sad kažem, ciljna grupa, da vide da je divno baviti se sportom. Možda će oni da pogledaju predstavu, možda će im kliknuti da možda neki boks, možda nešto drugo, možda karate, možda ne mora da bude opšte borilačka veština, ali prosto da vide kako je Saška jednim ogromnim trudom, ogromnim radom, zalaganjem i velikom verom u sebe postigla taj rezultat. Da, posebno je interesantno što je žena u tom sportu. Jeste. Pa će na neki način da se... Ali ti, Tamara, vidiš, ja radim uglavnom, dobro, ja sam žena pa radim o ženama. Ne kažem, nadam se da ću možda, evo, mislim, Jakov sad radi sa mnom, da će neke kolege možda i da se priključe našoj trupi, da rade s nama, pa ćemo onda tu da možda prikažemo i živote nekih znamenitih muškaraca. Ali za sada su žene u fokusu. Za sada jesu, ali evo, kažem ti, Jakov se pridružuje polako celoj priči. U stvari, ne samo da se pridružuje, nego vrlo dobro i energično vodi ovu priču. On je bukvalno i motor celog ovog projekta i zaista sam srećna što konačno, pošto smo mi studirali u isto vreme, što konačno radim sa njim predstavu. Ti znaš, njegov otac je bio čuveni profesor glume, njegov stari brat Ivan je takođe glumac, njegov brat je profesor srpskog jezika i književnosti i sva trojica su izrasli u divne ljude, divne momke i zaista mi je sad velika čast i zadovoljstvo da radim s Jakovom. S Ivanom sam igrala već u Pozorištu na Terazijama. Igrali smo u predstavi Maratonci trče počasni krug. Jakov je bio fantastičan, izvinjavam se, Ivan je bio fantastičan u ulozi Bilija Pitona. Meni je žao, ja sam igrala Olju, služavku u Maratoncima. Meni je žao što se ta predstava više ne igra, što je skinuta s repertoara. To je bila fantastična predstava. Veliki, veliki Kokan Mladenović, koga ovom prilikom pozdravljam. Zaista, zaista je jedan od onako divnih reditelja s kojima sam ja radila. Idite u Bitev da pogledate njegovu predstavu Jami Distrikt. Ja sam skoro bila. Fantastična predstava. Mislim, višestruko nagrađivana, ali zanemarimo potpuno nagrade. Mislim da gledalci treba da dođu da vide predstavu. Zaista, zaista jedna dobra predstava. Stižeš i nakon svih svojih i proba i na neki način i izvedbi i svega ostalog i privatnog života da odeš da vidiš šta to tamo neko drugi radi. Ja, nažalost, ne idem onoliko koliko bih ja želela da idem, jer ja, pa, 20-ak puta mesečno imam svoju predstavu. Tako da, eto, onda mi ostane 10-ak dana, od tih 10-ak dana često nekad i nema predstava, ali ja se trudim zato što mislim da treba da gledamo jedni druge, da učimo jedni od drugih. Ja, recimo, evo, sad kad sam gledala Jami Distrikt, to su tri mlade glumice, ali tri fantastične mlade glumice sa toliko dobrom energijom i ne samo energijom, nego i zanatom. Tri glumice onako koje su zaista, igraju to do kraja. To je jedna vrlo, vrlo teška predstava. Devojke, svaka vam čast. Ja sam oduševljena bila njima i mislim da evo i ja, koja sam starija prosto od njih, imam ono, duže sam na sceni nego one, ali ja sam imala onako da naučim kako se to radi. Vesna, šta misliš, da li glumci drugačije gledaju na predstavu od nekog ko nije glumac? Nažalost, da. Da. Nažalost, da, mada desi se da me predstava toliko uvuče da onda bukvalno tako gledam kao da kažem obična publika, jel? Ali ja primećujem svašta. Sad, rekla sam nažalost zato što bih nekad stvarno voljela da dođem onako kao obična publika i da uživam, da mi bude divno. A s druge strane, ja uživam. Možda u nekim drugim stvarima. Pogledam pa kažem, oh, što je ovo dobro sad smislio. Svaka ti čast, majstor. Tako da, eto, ima i tog. Možda se uživaju u tome, ali ponekad me to onako odvuče od toga da pratim priču. Ali eto, kad sam gledala Naše dane, recimo, Raleta Milenkovića,
to je isto predstava koju ja toplo preporučujem publici. Ja ne znam koliko je to puta Rale odigrao, možda i 200 puta je odigrao. Ja sam gledala i onako, znači od minuta do minuta, wow, bravo majstore. Sve vreme oduševljenje. I ovo može. Aha, i ovo postoji. Svaka čast. Dakle, iznenađenjima nikad kraja u tom slučaju. Tako je, tako je. Voljela bih, evo, kad sam već pomenula te tvoje neke veštine, čitala sam, pa mi je bilo interesantno i to da sviraš harmoniku. Jel sviraš i dalje? Jel dugmetara ili ona druga? Klavirska harmonika. Klavirska harmonika. Svirala sam harmoniku u Favi produkcija. Bata Karadžić je radio jednu predstavu koja se zove Ženska šovinistička farsa. E da, zanimljivo je da smo Nina Grahovac, Jovana Petronijević i ja igrali u toj predstavi i evo nas sad ponovo. Posle toliko godina opet zajedno na sceni. Pored nas je igrala Jelena Škondrić i Dragana Vujić. Znači nas pet u toj predstavi, rediteljka Bojana Lazić je imala koncept da mi dočekujemo Tita i da mu pravimo priredbu. I ja sam tu glumila jednu vlasnicu kafane, vrlo, vrlo ambicioznu, koja se sve raspada, niko neće ni da svira, ona sa harmonikom sirota, svira li svira, partizanske pesme, a ovi svi okolo piju, hoće onako da džabalebare. I onda, boga mi, dosta sam ja svirala u toj predstavi. I nauči ti da sviraš harmoniku. Nisam, ne, ja sam... Već znala, jel? Ja sam kao dete svirala harmoniku. I evo sad kada se toga sećam i kada pričam sa koleginicama i kolegama koji su također svirali neki instrument, kažem, zamisli, sad mi je strašno drago. Ja recimo pričala sam sa Sonjom Kolačarić, pa ne, recimo pre mesec dana, ona svira klavir. Pričala sam, kažem, sad mi je drago što umem da sviram harmoniku, što mogu nekad i u društvu da sviram i tako. Čak evo sada moj novi projekat je da naučim da sviram gitaru. I to je odmah posle, čim završi premijera, ja krećem na časove, zato što krećem da radim jednu predstavu Fjodora Dostojevskog, isto to će biti moja produkcija, zove se Weekend Sun. Dobila sam pare na konkursu grada Beograda, eto, da se pohvalim kod tebe u emisiji. Svaka čast. Da, dobila sam novac za tu predstavu. Drago mi je, ta predstava nije mnogo izvođena kod nas, jeste u SNP-u, režirao Egon Savin. Ja ću pokušati na neki svoj način sa kolegama da uradim predstavu onako kao jednu komediju. Tako da, nadam se u pozorištu Slavi, ja tamo već igram braću Karamazove. Tu predstavu mnogo volim. Režirao je Vladimir Lazić, igram je sa Miljanom Prljetom, Ivanom Kovačević, Nebojšom Đorđevićem, Vladimirom Tešovićem i Jelenom Đukić. Svi mnogo volimo tu predstavu. To je predstava koja ima i dosta nagrada i to na internacionalnim festivalima. Čak možemo da se pohvalimo da su, čini mi se, dve nagrade dobijene u Rusiji. Tako da svi smo ponosni na tu predstavu i evo ja sam predložila direktoru da posle te predstave, to je dramska predstava, uradimo nešto možda i komično i da bude Dostojevski, jer nama je predstava zaista uvek do poslednjeg mesta puna i ono što je onako dirljivo jeste da svaki put ja vidim publiku na kraju predstave da ustane. I to sa jednom onako posebnom emocijom, da kažem, kao da su, eto, doživjeli katarzu. Oni ustanu onako vrlo svečano i aplaudiraju. To nije neka predstava koja ima sad nešto da se ljudi, ne znam šta, smeju ili tako dalje. Ponekad je i mučno šta ti ljudi proživljavaju na sceni. Ali svaki put bez greške, znači ljudi ustaju i aplaudiraju i mislila sam prosto da bi bilo lepo. I ima dosta mladih ljudi na predstavi, što me onako ohrabruje da, eto, sad uđem u novi projekat. I onda u toj predstavi ja ću da sviram gitaru. Dakle, koliko još vremena imaš da naučiš da sviraš gitaru? Ima, do oktobra. Dobro, moći ćeš ti to. Ja mislim, rekao mi je... Kad si naučila kickboks i ovo si... Profesor mi je rekao da je dobro što sviram harmoniku. Ja sam zaista provela detinjstvo vežbajući tu harmoniku, često sam bila i ljuta. Mislim se, eno ga, moj brat sad ide napolje, igra se,
a ja sviram harmoniku i hoću da prestanem sa to da sviram i da idem da igram fudbal, pošto sam obožavala da igram fudbal. Ali onda mene niko nije terao. Ja sam sama dok htela da vežbam i sama sam onda bila ljuta što hoću da vežbam, ali nije mi bilo lepo sad da odem na čas harmonike i da to škripi i da ne bude dobro. I takođe bilo mi je, strašno sam bila ponosna kad uspem nešto da odsviram. To je zaista velika sreća. I kažem ti, pričam eto sa Sonjom Kolačević i baš smo evocirale uspomene kako smo eto sedele i vežbale i kako nam nekad nije bilo pravo, a danas je divno. Da, evocirale smo i ti ja ovde uspomene u ovih jesmo, sada već 45-50 minuta. Postoji li neki aplauz koji pamtiš? Baš da. Onako da se izdvojio. Da. Da. Pa hoćeš li da mi kažeš koji? Ili evo, nećeš? ima ih više, ali evo prvi koji mi pada na pamet je Eurovizija. Marija Šerifović kada je pobedila s pesmom Molitva, sledeće godine smo mi bili domaćine Eurovizije i tada je Mojica Horvat radila jednu koreografiju za Mariju Šerifović i balerine iz pozorišta na Terazijama su igrale sa Marijom i meni je pripala ogromna čast da nastupam sa njima. To je ansambl vanredno talentovanih igračica, ali i sa neverovatno Marijom Šerifović. Čak sam imala i mali solo sa Marijom. I taj aplauz, ta pozitivna energija, taj ponos koji smo mi osetili kad smo stupili na scenu, kad smo svi mi bili Srbija i kada smo svi onako tu bili uz Mariju i kada smo svi bili ponosni na Mariju stopostotno, jer je ona to toliko zaslužila. Veruj mi, ona je predivna. Predivna. Taj glas, taj... I mislim, to je, kada slušaš Mariju, tačno čuješ da je to jedna ogromna ljubav, jedan ogroman rad, jedno ogromno ulaganje, zalaganje. Zaista divno je bilo koliko je nju publika, ali prosto, eto, vidiš kada je, ljudi prepoznaju, kada nešto to radi svim srcem, a Marija zaista, neko to radi svim srcem, a Marija to zaista radi svim srcem. Ja, drago mi je da sam to čula, pošto je ona jedna od mojih omiljenih ovih umetnica. Tako da, eto, drago mi je da si potvrdila ono što sam otprilike negde i znala. Eto, taj aplauz, to je bilo nešto onako iz srca Srbije. Eto, ljudi su aplaudirali, nisu štedali dlanove, blicevi su blještali, ja ne mogu da ti opišem kako je to izgledalo i koliko je bilo ljudi i kao da se čuo neke, wow, neki uzdah koji je onako bio čista pozitivna energija. Ali stvarno, kažem, Marija je to zaista zaslužila. Vesna, ja ti želim još mnogo aplauza za pamćenje. Zaista, eto, koliko si vredna i šta sve najavi smo za neki naredni period, ništa manje ne zaslužuješ, ali evo još jednom za kraj našeg razgovora, pošto znam da imaš probu i da voliš da kasniš. Imam. Žensko srce u Šinjelu, 16. april, je li tako, da dođu svi? Da dođeš i ti, molim te. Dobro, ja se podrazumevam. Ja ću tebi dostavim karte. Hvala, hvala. Tako da, eto, to je poziv svim našim gledalcima. Tebi mnogo hvala. E, moram samo da kažem nešto zanimljivo. Znači, opština Palilula podržava pozorište. Dobro. Opština Palilula svojim građanima, mislim prosto građanima Beograda, obezbeđuje da gledaju neke predstave besplatno. Znači, za našu premijeru se neće kupovati karte. Dobro. Možete da odete na blagajnu Centra za kulturu Vlada Divljan i da zatražite kartu. Ja mislim da će vam dati kartu. Ukoliko je još ostalo karata, ja zaista sad u ovom trenutku ne znam. U svakom slučaju, eto, to je jedan baš divan gest. Ja sam baš bila dirnuta, baš mi je to lepo. Eto, još jedna lepa vest ovako za ovo jutro. Vesna, mnogo hvala na izdvojeno vremenu. Hvala tebi. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije sledi jedan kratak promo, onda ćemo malo da prelistamo dnevnu štampu, a slede vesti, a onda će mi se pridružiti gospodin Nedeljko Todorović, meteorolog, i više nego dovoljno razloga da ostanete uz nas. Vidimo se brzo.